Utekli su kod Zečevi, a sada traže da ih Jugoslavija brani. Više su izginuli u bežaniji sa stanovništvom nego što bi izginuli držeći linije. Molim vas, 6000 Hrvata je branilo Vukovar pola godine. Napadala je cela prva armija, vazduhoplovstvo, čudo, sva sila koju imala JNA, a oni nisu odbranili Knin kojem se može prići samo iz 3 pravca. Nisu ga mogli braniti ni 12 sati. Da smo istog dana napravili idiotsku glupost da im pomognemo, ko bi to stigao do Knina do večeri da im pomogne? Pitanje je ko je zaista doneo odluku da krajiško rukovodstvo napusti Krajinu. A posle smo gledali kako hrvatski general džipom se vozi pola sata kroz ogromna skladišta vojne opreme koje su imali na raspolaganju da brane Republiku Srpsku Krajinu, a onda su zamerili da smo to mi učinili. Ja sam tada rekao grupi političara: vi nećete da branite Republiku Srpsku Krajinu ni pola sata, a od mene tražite da odavde pošaljem decu da ginu za odbranu vaših kućnih pragova sa kojih ste pobegli glavom bez obzira.